tad ga pitaš da li je zdravlje ili palje više voli, tad ga pitaš da li je zdravlje ili pare više voli. Ja se pitam svakog dana, zašto čovjek tako leti i nedeljom ne odmara, niti kojeg sveca sveti, i nedeljom ne odmara, niti kojeg sveca sveti. Dajte ljudi pomislite, da sve nije u sve ostvari, često jedan ono boli,